Udruženje žena Radosti iz Bačinaca obeležilo je 10 godina postojanja i rada uz isticanje saradnje sa drugim udruženjima žena iz mesta širom Srema, kao i predstavnicima udruženja u selu. Nešto više o tome predsjednica udruženja Desanka Aleksić. Pa eto, družimo se 10 godina, ima nas 15 u aktivu, dobro sarađujemo. Sarađujemo sa mestnom zajednicom, lovcima, fudbalerima, folkloru i svim aktivima Šidske opštine. Pomažemo puno, lovcima smo pomogli, služili smo sad lovce i sad radimo ovu mesnu zajednicu, menjamo prozore, renoviramo, sve ćemo da im pomognemo, da im očistimo. Na svečanosti su dodeljene i zahvalnice, a među dobitnicima je i udruženje žena iz Martinaca, kaže predsjednica Svetlana Koprić. Mi sa DES-om sarađujemo od početka njihovog postojanja, s tim što smo mi malo starije udruženje, postojimo od 2004. godine. I sem ovakvih, šta reći za ovakve godišnjice, pa ovo je nešto lepo gdje se svi nađemo, okupimo, malo se prosto opustimo i sarađujemo. Naravno i u nekim drugim segmentima, ne samo na godišnjicama, recimo sa DES-om smo igrali odbojku u Martincima, ona je dovela svoje žene tako da smo se družili, ja sam učestvovala na nekom isto takmičenju s njima u Moroviću i jedna lepa saradnja već godinama traje i volim što sam večeras ovdje i dovela svoje, naravno, žene. Među članovima udruženja žena ima i muškaraca, a to potvrđuje i primjer iz Morovića, kaže Čeda Stojaković. Naše udruženje postoji već jako dugo, znači nekih 20-ak godina. Znači, udruženje koje postoji, koje traje, ja sam predstavnik, ja sam sa njima, znači njihov sam stalno. Znači, u udruženju sam, vozač i u udruženju. Ništa ne rade bez mene. Preko leta imamo etno udruženje sa neki, bude 50-ak udruženja, a imamo prvi vikend u februaru druženje koje održavamo u Širu. I na tom druženju bude jako lepo i jako puno udruženja. Pošto mi idemo svugde, tako i nas poštuju svi i ispoštuju nas i tako da je lepo nam. Bio je ovo prikaz obeležavanja 10 godina postojanja i rada udruženja žena Radost iz Bačinaca.